Treća smena jagodinskih osnovaca koji su završili četvrti razred otputovala je u Boljarice na besplatno letovanje u organizaciji o trošku Skupštine grada Jagodine. U ovoj smeni su učenici 3 osnovne škole. Priliku da se upoznaju, druže i prvi put zajedno letuju imaju učenici osnovnih škola Rada Miljković, Radislav Nikčević i Oca Milosavljević koji su završili četvrti razred. U ime darodavca, lokalne samouprave i svoje im želim srećan put i divan provod. I ova 14. godina je dokaz da lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom Draganom Markovićem Palmom brinu o zdravlju naše dece, o tom materijalnom momentu, jer znamo koliko košta jedan odlazak na more. Znate kako je među decom, oni već nedelju dana su u nekoj euforiji i to je sasvim normalno za njihov uzrast. Mi očekujemo lepo vreme i ništa više. Deca su sa nestrpljenjem čekala odlazak na more. Pritvori smo mnogo toga, ali najvažnije je da sam se brzo spremio i da jedva čekam da stignemo. Devojčice nose kupaće, peškire, kremu za sunčanje. Puno putna torba? Ne mnogo. Kakva su očekivanja? Šta ćete tamo raditi pre svega? Tamo ćemo se zabaviti s drugarima. Pričali smo kako ćemo da se družimo u autobusu i šta ćemo raditi tih 12 sati. A na moru? A na moru ćemo biti na plaži, kupat ćemo se. Spremali smo se dugo, ali nadam se da će biti dobro na moru. Nisam se specijalno pripremio, samo sam kupio šta mi treba i malo sam pričao sa drugarima. Šta je u tom rancu? Pa u rancu su mi ukupno samo ovo za put, grickalice to. A u torbi mi je sve odeća i ostalo. Podsjećamo da je sa decom na letovanje pored prosvetnih radnika krenulo i prateće medicinsko osoblje, obezbeđenje i instruktor plivanja.